Nedavno su ovde, gospodine Janačkoviću, počeli radovi na jednom od vaših najvećih objekata tržnih prodajnih centara, budućeg zapravo prodajnog centra. Evo da kažemo šta se sve ovde radi. Vidim da su tu i velike podrumske prostorije, jedna zaista velika površina i jedno veliko gradilište. Tako je, trenutno smo u izgradnji velikog supermarketa, ukupne bruto površine oko 1900 kvadratnih metara. Objekat se radi u dve etaže, podrum plus prizemlje. Prodajni prostor će biti negde oko 850 kvadratnih metara. Imaćemo i sopstveni parking na našoj parceli sa nekih 10 parking mesta. Video sam, kažem, što mi rekao u najavi, ogromnu podrumsku prostoriju. Da li je to budući magacin? Jeste, to će biti magacin za potrebe ovog supermarketa. Velike površine, a bit će, da kažem, i kao pomoćni magacin za druge objekte koji su u blizini. Ono što ljude posebno zanima, mi smo videli ovde, piše na gradilištu, uskoro na ovoj lokaciji, kada će radovi prema vašoj dinamici biti završeni? Prema trenutnoj dinamici, neki plan je da se završi objekat do sredine leta, a naš plan je do kraja leta da objekat krene sa radom. Inače, ono što je jako važno, Marmil upošljava ljude na ovakav način. Ovo će biti veliki tržni centar. Koliko ljudi planirate da uposlite? Marmil trenutno upošljava oko 150 zaposlenih. Sa ovim objektom povećamo broj za još 30. Sam objekat će upošljavati oko 40, ali s obzirom da mini market na ćošku koji još uvek radi je u planu da se ruši pre otvaranja ovog novog supermarketa i ti ljudi će preći ovde da rade, tako da bit će negde oko 30-ak novo zaposlenih radnika na ovom objektu. Ko izvodi radove? Radovi izvodi firma AG Team iz Niša, projektni biro Propeller Studio iz Beograda i nadzorni organ Betaplan iz Pirota. Da li ste lično zadovoljni kvalitetom izvodjenja radova? Pa trenutno jesam i nadam se da će tako biti i do kraja. Hteo sam da napomenem da će objekat biti po svim standardima energetske efikasnosti, počeo od materijala koji se ugrađuju do termotehničkih instalacija, koristit će se rekuperacija toplote, takođe koristit ćemo otpadnu energiju iz rashladnih vitrina za grejanje sanitarne vode i dogrevanje prostora i uz kompletnu LED rasvetu mislim da će biti jedan veoma energetski efikasan objekat. Reč je u Pirot dobija još jedan modern, savremen tržni centar. Tako je. Jedan od najlepših i najmodernijih supermarketa u ovom kraju bit će na ovom mestu, tako da naši verni potrošači imaće priliku da pazare ovde uz još veći komfor, uz još veći broj artikala i još bolje cene.